Nije to sugar, to ti je ogebotno, možeš probati. A zajebam se, doktorica je rekla da moram mazati jednom kremom da se bakterije uništuju. Doktorica je rekla da moram mazati nekom kremom da se bakterije uništuju. Pa ne, širi se broj zajebao, nek samo mu moram mazati s kanistenom. Kaj? Ha? Nije, nekako bakterica malo, nije ništa. Možeš provati kako krapava. Ne, ovo je ozbiljno. Ne, nema se ništa. Baterija malo. Može borba!